Beggar Boys. I Beggar Studio. Zvezdo! Gledaj, Marija, ti definitivno imaš apsolutno sve da se baviš ovim poslom. Da li će ti to biti profesija ili neće, to nije bitno. Ali ti imaš obavezu da svoj život provedeš u muzici. Jer ovo kako to izgleda i kako to zvuči i kako to deluje na publiku, to je stvarno predivno. Svaka ti čast, želim ti puno sreće. Hvala. Bravo, Marija, zaista imaš X faktor. Kad si izašla, svi su poludeli, nisi ni počela da pevaš. Ti si jedna od retkih koje ne mora ni da se pomeri, a ima groove u glasu. I to je super, bravo, svaka čast. Bilo je Hvala uživanje puno. Slušati te. Sve su rekli, obukla si se, našminkala, ko sve, onako, baš onako kao zvezda, izašla i peva. Nemamo mi šta tu da komentar... Ali se baviš pevanjem? Ne? Studiram medicinu. Sad ne mogu ništa da kažem protiv toga. Prosto... ne mogu da ti kažem nemoj da budeš doktorica, nego budi pevačica. Ali, ali svakako umetnica si. Sad ja mislim šta god da uzmeš da radiš, radit ćeš kako treba. Doktorka pevačica. Stvarno... Pretalentovana si. Hvala vam. Tako da svu sreću ti želim.